Dobar dan i dobrodošli u još jedan cvrčak na sat, 1365. po redu za ovu nedelju. Za sam početak našeg današnjeg druženja odabrali smo pesmu Jasmine Sama u noći. Dragi gledalci, smestili smo se mi na poziciju da započinjemo i zvuk južnog vetra, ali pre nego što ugledate Mileta Basa pored mene, tu je još jedna pesma, ovoga puta Ivan Kukulj Kuki, Šta sam ti skrivio, Bože. Dragi gledalci, kao što sam obećala, evo ga Mile pored mene. Mile, dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi nama danas? Sve bolje i bolje. Drago nam je zbog toga, ste spremni za pitanje, da vidimo ko nam je sve pisao. Evo, ježim se. Za početak, tu je studio Al. Kaže, pozdrav za fanove Južnog vetra, za legendu Mileta Basi, za prelepu Draganu. Imam pitanje za Mileta, kada će izaći nova pesma Šemse Suljaković i hoće li biti onaj stari zvuk Južnog vetra u njoj i da li se planira raditi nova pesma sa Kemalom Malovčićem? Pa sa Kemalom trenutno ne planiram ništa. A što se tiče Šemse, ja sam počeo da radim. Završio sam pesmu koju ću pustiti sad recimo za neki dan. I odmah sam počeo da radim Šemsinu pesmu. Ima tu, ambiciozno sam započeo ceo taj neki aranžmanski deo, pa vidjet ću naše će to da izađe, ali očekujem da bude i starog zvuka i novog i da to bude stvarno dobro, koliko to može, vidjet ćemo. Kada možemo očekivati Šemsinu pesmu? Pa, samo zavisi od nje kad može dođe da snimi spot. I to je to. Najverovatnije tamo negde za jedno mesec, dana, mesec i po. A što se tiče Svetine pesme, i on je završio u studiju, je li tako? On tad upravo za mesec dana dolazi, mesec i po dana dolazi da snimi spot, pa će to da izađe vjerojatno negde pred novu godinu ili posle nove godine, vidjet ćemo. Čekamo. To nam je Lazar Musić ili Mušić, kaže, pozdrav našoj legendi Miletu, Dragani i ostatku ekipe. Na jednoj od mojih VHS kaseta sam naišao na spot Srećka Šušića, Rođena si za kraljicu sa TV Palme. Zamolio bih Mileta, ako je spot rađen u njegovoj produkciji, ako je sačuvao ovaj spot, da isti okrači na kanal Srećka Šušića. Još jednom vas pozdravljam iz Trebinja. Pa nije to u mojoj produkciji rađeno. Mislim da nemam taj spot. Znam da postoji, ali mislim da nemam taj spot. Dragan Vidaković je tu, kaže, pozdrav od Dragana iz Modriče za sve vas, pitanje za Mileta, kako je došlo do saradnje sa Anicom i da li je bilo teško preneti tada na dete sve ono što ste osmislili, melodiju, trilere i tako dalje? Pa ja sam u jednom trenutku hteo da prekinem, jer meni je to bilo jako loše. Ja sam radio tada sa najboljim pevačima, najbolje pevače sam imao u prethodnih 10 godina u Jugoslaviji i onda dođe, jeste ima muzikalnosti, ali to je ništa od pevanja, od trilera, međutim, ljudi koji su iz Diskosa su došli i rekli su, poslušaj, rekao, ovo neću da radim, ne, mnogo je dobro i tako. Ja sam bio šokiran. Dobro, i tako sam završio. Znači, nisam hteo, a pogotovo kasnije sam jedva čekao da prekinem, jer odnosi njeni porodični, to je tako bilo opterećujuće za mene. Ko će da drži kontrolu nad detetom, da li deda ili baba ili otac, majka, svako na svoju stranu, užas jedan. Tako da sam se udaljio od toga.
Gojko Obradović kaže pozdrav za Draganu i Mileta. Da li može Mila da kaže nešto kad on otpeva neku pesmu u gluvoj sobi? Da li on to sam isprogramira ili nekog tonca koristi da usnimi dok je u gluvoj sobi? Ma ne, kakva gluva soba. Ranije sam to radio. Sve sam radim. Međutim, sad stavim mikrofon ovde, tu uključim, pustim i preko slušalica slušam muziku. Ljudi ne znaju da, ja to govorim, ja to ne krijem, da najbolji glas se najbolje snima u dnevnoj sobi. On tad ne postoji gluva soba i ono, postoji verovatno neki kako se kaže to, fantastika neka, postoje ti svetski studiju gde je sve proračunato. Međutim, teško može da se dostigne taj kvalitet snimanja glasa kao u dnevnoj sobi. To ljudi ne znaju. Tako da ja snimam ovde. Ovde imam trosed, imam dve fotelje, ovo sve to i meni je sasvim u redu. Da li po tom principu raditi sa pevačima? Ne, sa njima u gluvoj sobi. A u čemu je razlika? Pa ne mogu oni da zvuče da tako dobro. Tako kao dobro. Ba šalim se, ovde mi je konforno. A ne postoji način, razlog da sada jurim kao ranije, pa trčim tamo, poključim pa dugme, pa se vratim i tako, nema razloga. Jasno. Tu nam je Zijad Bajrić. Kaže, pozdrav za Mileta i Draganu iz Tuzle. Zašto za Ćemalov album iz 91. godine mnogi fanovi Južnog vetra misle da ga je Mile pola uradio sa Pericom i Savom, a pola sa Banetom Vasićem? Da li je istina da je za vreme snimanja tog albuma došlo do raspada Južnog vetra, da su Peric i Sava napustili tada Južni vetar? Da. Ma, stvar je vrlo prosta. Mi smo krenuli da radimo album i to je odmah kod prve pesme, pre nego što je Kemal i otpeo. Matrice smo radili, neke, i onda je to puklo i onda je posle toga imali smo pauzu jednu, ne znam, nedelju dve sam imao pauzu i onda sam nabavio Baneta Vasića. Došao on da svira sa mnom i ostaje 11 godina. Tako. Mile, hvala puno na izdvojenom vremenu, to je to od naših današnjih pitanja. Ćao.